Fudbalski klub Dinamo nije dobio sredstva iz grada kada je vršena podela novca za 2018. godinu. Igrači nisu primili poslednje tri plate. Troškove koje imaju kada igraju na stranu, zatim sredstva za stanove i hranu, igrača su minimalni, ali sve košta i novca ima sve manje, s obzirom da klub već duži vremenski period finansiraju predsednik kluba Miloš Vukulić i trener Dragan Antić. Oni obećavaju nam već duže vreme i igrači su već prezasićeni njihovom lažnju i mislim da su igrači u pravu, jer ja sam ih i podržao. Od ponedeljak nisu hteli da treniraju, naterao sam ih tako reći silom da treniraju i čekao bolji dan, malo se prolepša, malo i vreme i da budemo svi na okupu. Jer mislim da je ovo bruka i sramota za grad od 100.000, da ne dozvoljavaju da fudbalski klub Dinamo, koji je na pragu najvećeg istorijskog uspeha, da uđu u Superligu, oni to osporavaju jer im smetam ja najveće, zato što sam isterao neke iz kluba koji su hteli da mešetari, da pljačkaju, da kradu klub koji su godinama tako uništavali. Ja to nisam dozvolio, sad sam ja njima glavna meta. Međutim, neću da se pučem baš zbog takvih. A mora Milenković, gradonačelnik, mora da stane ispred svojih njegovih štićenika tamo i da kaže da neće da daje Dinamu pare, a ne da nas laže, sad će, sutra će, preko sutra i tako da nas laže u nedogled, i ja da lažem igrače. Mislim da je ovo bruka i sramota za grad od 100.000. A šta je sa ostalim klubovima? Dugove imamo, jedinstvo, to su stari dugovi od prethodne vlasti i mi smo platili. Dobili smo od grada 17 miliona i 200 za celu godinu, vratili smo 5 miliona starih dugova nasledjenih od prethodne vlasti, koji su potrošili 50 miliona i ostavili nam oko 90 miliona starog duga. Znači, za Dinamo se odvajalo od prilike od 400 do 500 hiljada evra godišnje, sada su nam dali jedva 120-130 i od toga smo vratili na 40 hiljada evra starog duga. Potrošili smo negde oko 39 miliona za ovu godinu, ali to su većinom naše pare, privatne pare, moje, mog sina Marka i Miloša Vukulića, direktora. Međutim, njima smeta uspeh, to je najveći problem i sad bi oni svi da dođu u Dinamo da se slikaju i da se hvale našim uspehom. E to neće da im uspe. Ne mora da nam daju pare, samo mora javno da kažu da neće da daju Dinamu, a ne da pričaju kako nisu opravdane sredstva. Mi smo opravdali sredstva i tu je najveći problem jedan običan žandarmerac, Davor, koji sve vuče konce sa većnikom za sport Nedadom Đorđevićem, a tu ih podržava gradonačelnik Milenković. Svi građani i celo Vranje iza nas. Svi stoje iza nas i svi hoće Dinamo da uđe u Superligu. Međutim, većnik za sport kaže da Dinamo ne može da igra u Superligu zato što on neće da finansira profesionalni fudbal i profesionalni sport. A pitam se odakle njemu pravo da odlučuje da li će Dinamo da igra u Superligu, na koje je to. Da li on daje svoje pare ili od njegovog dede ili bilo od koga. Ste razgovarali sa nekim iz stranke? Jesmo, svi su iza nas, Bulatović je iza nas, Goran Đorđević, Boski Stefanović, znači svi su iza nas i hoće da nam pomognu, međutim, ova trojka je okorila se, ukrenula se protiv mene i ja sam im glavna meta, ali neću da se povučem baš zbog njih. I isteraću do kraja s ovim momcima, ako treba i do kraja će igrati džabe, ali ćemo Dinamo da uvedemo tamo gde zaslužuje. Igrači igraju srcem i jedini cilj im je da klub uvedu u Superligu. Većina njih je došla iz drugih gradova Srbije i inostranstva, neki od njih su u Vranju sa porodicama, a sredstava za osnovne potrebe nemaju, istakao je kapiten Daniel Gašić. Što se tiče lično, konkretno fudbalera, već duže vremenski period nismo primili neki određeni novac, to jest plate. Kao što svi vi radite i mi radimo za platu, normalno. Konkretno 4 plate nismo primili. Ima tu i nekih, najde kažem, drugih dodatnog novca koje treba da primimo. Međutim, nije ni to problem. Vidite sami da mi pružamo svoj maksimum, radimo u teškim uslovima, pokušavamo na svaki mogući način da se domognemo tog cilja, to je ulazak u jednu Superligu. Ne znam, videli ste na prošloj utakmici ja nisam imao pravo, zato što sam na kraju jesenjeg dela šampiona dobio crveni karton, direktan crveni karton. Nisam imao pravo da igram prvo kolo. Međutim, momci koji su igrali pružili su maksimum. Svako od nas daje maksimum. Kogoda je došao i kogoda igra za Dinamo, većina ljudi priča u gradu, igraju kao da su domaći momci. Daju sve, 100%. To traži šef od nas, tako se mi ponašamo. E sad, ja bih vas molio, to jest grad, ako ikako vidi i hoće da vidi, da razume ove momke koji su došli sa strane, jer i oni imaju porodice, ja pre svega imam ženu i dete, ja nisam došao ovde 250 km od kuće da bih bio samo ovde, nego da zaradim neki normalan novac, da skroman novac, da živim ja i moja porodica. Tako i svi momci koji su došli sa strane, su došli sa tim ciljem,
naravno, uspemo da napravimo jedan istorijski uspeh, kao što svi kažu, ali pre svega bih zamolio, ako ikako je to moguće, da grad da uvidi da smo mi u teškoj situaciji finansijskoj, jednostavno, ako bi ikako moglo da nađe nekako zajedničko rešenje predsednik i grad, da nam odobre neka sredstva da pokušamo da uđemo u Jelku. Ljuba Varanin pridružio se ekipi u Antaliji. Igraju u mnogim klubovima, kako u zemlji, tako i van Srbije, i kaže da nikada nije doživeo da jedan klub koji u svojoj istoriji postigao najveći uspeh nema podršku. Unutar tima šta se dešava, da je većini teško, da su igrači bukvalno, neki igrači su bukvalno ostali bez para, pozajmljuju se, zovu roditelje. Neki igrači imaju porodice i jednostavno moraju na sve načine da se snalaze. Da ne pričam o tome da ljudi uopšte ne žele da pomisle da izdaju nekome stanove ili to, da dosta njih ne zanima uopšte da ni kako se mi snalazimo ni gde jedemo. Ono, jednostavno, stvarno je sve dotaklo neko dno, ali ja prosto ne mogu da verujem da ne postoji grad ili opština ili ko će stane iza nas u ovom trenutku, jer ljudi verovatno još ne znaju i ne shvataju koliko veliki uspeh može da bude ako se klub plasira u Superligu i koliko će sve to doprineti nekom porastu grada i svemu tome. Ja sam prosto bih rekao, šokiran sa svim ovim dešavanjima. Još jednom, ja meni se prvi put dešava ovako nešto u karijeri, da ja moram da izlazim na ulicu, da protestujem, da budem u svoje drugove. Njima je mnogo teže nego što je meni u ovom trenutku, ali opet, svi mi živimo od ovog fudbala, ovo je naš posao, nije ovo moj ni hobi, niti ovo, ja, da je to moj hobi ili nešto, ja bih igrao sa drugarima na ulici, ali ja sam profesionalni fudbaler i jednostavno ja živim i moja porodica živi od ovoga i moji drugari, njihove porodice, svi mi živimo od ovoga. Bez obzira na finansijsku situaciju, uprava kluba, treneri, fudbaleri i dalje će se boriti za jedan jedini cilj, a to je ulazak u Superligu. Viva!